Ej, gdje si? Ti dobro? Či si lepa? Dobro izgledaš. Ćao. Dobroveče, kako ste? Evo, dobro. Ej, pa i ti si došla. Pa što mi nisi javila? Ćao. Aj, vi ste tu, gospodine. Ste zajedno sa njom? Pa ja? Jo, pa vidite, vi ste tu. Pa stvarno, kad ste stigli? Ste bili na letovanju? Ne. Ćao. Vlada, kako si? Hoćeš u prvi red? Pa ti udobno tu? Okej. Okay. Ej, čao, tebe znam. Jao, i vi ste tu, pa kako tako skrajnuti? Ja od vas očekujem centralni red. Hajde, dođite. Pa bit ćemo mu do... Pa dođite. Lepi ste. Lepo, za promjenu druga... Za promjenu drugačija frizura, lepo. Ko je tamo još gore? Ej, čao! Ćao, i ti si tu, i ti... Pa fenomenalno, sve ljudi koje znam. Nešto su me rascepili na dva dela. A, dobro, situacija je sljedeća. Ja se ovim koncertom kandidujem za šefa dirigenta. Naravno, sad se vi svi smete, zašto, kao otkud ti šef dirigenta, ovo je ipak ozbiljno filharmonija, jel? E pa, pošto oni nemaju više šefa dirigenta, ja sam svojevremeno sa filharmonijom radio dečje koncerte 4-godišnje dobe. Tu se meni jako dopalo, a kao glumac nešto nisam se proslavio. Onda rekao, hajde, možda ne bi bilo loše da probam kao dirigent. Ja sam se posljednjih godinu dana zaista posvetio svom radu kao dirigenta. Išao sam na časove i oformio sam svoju novu tehniku, muzičko-fizičko-emotivni nadražaj. Jeli? Da bi umetnici bili dobri, oni moraju da su i fizički opušteni, emotivno ispunjeni, a ne samo da sviraju, tako vi dobro svirate. E, kao šef dirigent, ja obećavam, naravno, ako vi budete glasali za mene, da ćete vi putovati ne samo u Ameriku, mislim, New York, gde ste svirali? Cardinge Hall? Kako ja budem, to će biti sigurno. Lincoln Central, gde ste bili ove godine? Abu Dhabi? Vi ste, ko ste vi? Zašto vi sedite uopšte tu? Zašto ne sedete da... A da vi izađete lepo napolje? Ste bili u Oman? Ma i kad budem ja šef dirigent, svirat ćete u Burj Khalifi na Dubaju. Ali ono što je najbitnije, kada ja postanem šef dirigent, ja ću dovesti investitore. Da, da. I ti investitori će izgraditi novu zgradu. Beogradske filharmonije, tako da ćete vi moći više da svirate. Hvala. Ne samo jednom da ponovite za one, nego ćete moći dok vas ne izmorimo da vam sviramo. I kao druge, bit će dobro za vas, jer vi volite da kašljete na koncertima. Vi kašljete. I vi. Vi volite da kašljete. E, ovdje će biti sistem koji će ublažavati vaše kašljeve, tako da će to izgledati. I nema problema, možete da kašljete, to muzičare neće ometati. Dobro, da li ste spremni za koncert? Da. Ko je rekao da? Tako je. Idemo. Ustanite. Lepa si. Ustala si. Pogrešila si. Nadam se da note nećeš grešiti. Idemo. Molim? Koji stav? Koji stav? Pa naravno sa stavom, nego ćeš bezlično. Sa stavom odlučno. Idemo. Kako? Šta nije jasno? Ko si ti uopšte? Ko je tvoja uloga u ovom orkestru? Kako se zoveš? Nebitno, pa onda se ponaša. Idemo sa stavom odlučno veselo. Šta nije jasno? Pa ne znamo koji stav kompozicije. Pa bilo koji. Ja kao šef dirigent vam dozvoljavam bilo koji. Koji hoćeš? Pa proleće. Recimo proleće. Ti treba i solista. Evo, kako se zove solista? Može jedan solista, molim vas? Ne smije se. Može solista? Eto.
Hoćete vi, vi ste svirali piano. Ali ovdje treba violina. Možemo solistu da pozdravimo jednim aplauzom. I ja. Izvoli. Da ti ovdje odgovara. Ćeš ti da sviraš proleće? Da. A reci mi, jesi ti proleće koje, ono koje je prošlo ili ono koje će da dođe? Ono koje će da dođe. I kako si ti kao proleće? Ono raspevano ili neko tako sramežljivo? Ja sam raspevano proleće. Pa kako to zvuči kad si raspevana? Pa. Ali ono ko ti se svidi neki frajer, ili ti priđeš kao proleće? O, naravno. Kako to onda zvuči? Ja reći nemam. Idemo, koncentrisano. Ups. Kasnite na koncert. Kako se zovete? Ustanite svo troje. Dođite vamo. Svo troje vamo. Dođite. Ajde. Dođi vamo! Svo troje! Tu. Kako se zoveš? Nikola. Nikola, sedi. Marina, čao. Ti, devojko. Što si kasnila? Gde si bila? Ne igraš nigde, sedi tu. Gde ste bili? Što ste kasnili? Na poslu. Kakvom poslu? Ko to radi još do 7 u Srbiji?
Ti jesi isto bio na poslu, pa vi nemate 20 godina. Kakav vi to posao radite? Ja. Šta radiš? Što si kasnila? Gde si bila? Pa na poslu. Ja sam na poslu, pa ne kasnim. Ajde, sedi. Sljedeći put da ne kasniš. Ajde, fino. Sladoled da im kupiš što si kasnila. Čije ovo, ljudi, stvarno, ne sad ozbiljno? Ovdje sam našao. Da nije Bobane. Bobane? Šta? Šta si ko mutav? Šta je ovo, ljudi? Da nije neka bomba? Aja, vidi baš fino. Ko žvače tamo? Note, quattro stagioni, fino. Opa, bato, pivce. Pijete. O, vidi mi to. To nose filharmoniče. Alo, pa je muško ili žensko? Pa, u stvari. Da, karta. Vidi fino, Nemanja Radulović, september. Pa ja nemam karte. Ima neko karte za Radulovića? Ima neko da bi hteo da ide? Ko bi hteo? 1, 2, 3, 4, 5. Od koga možemo da pitamo? Sale, dođi, molim te. Ajde, molim te. Dođi, ozmeo sam se ispod pazuha, uzbuđen si. Dođi, ajde, popni si ti na scenu, pa šta sad, ljudi? Ajde, popni se da te poznaju! Vidi. A nama trebaju karte neke za Nemanju Radulovića. Ne, treba neko od vama. Koliko, ceo taj red. Koji je tvoj broj telefona? Reci slobodno. Pa što huhćeš? Nemam telefon. Pa što si, je rasprodat? Ne, pukla baterija. Ma nemoj ti meni pukla baterija ili rasprodat koncert? Jeste, oba. Pa nema nešto ispod tezge? Ne. Pa ono je ti spisak? Ne. Pišite, Sale Filharmonija 065 5283 866. Ponedeljak, javite mu se svi. Samo recite Vlada sredio, jer ja brinem i o publici. Ja kao šef dirigenta brinem i o publici. I ne može... Novo treći koncert. Gde? U Moskvu. A, ti bi da zaradiš tamo, da ih vodiš u Moskvu, pa da u Sidilu sa agencijama, ne može. Ovde da ih smestiš. Vlado, poklon za tebe, karta za koncert Nemanje Radulovića. A jedna, da je druga, vidiš kako sam nezahvalan. Znači ništa, u ponedeljak 11 da im se javite, ako ne možete drugi sprat, odmah drugi, jel? Svi kod Saleta, jel okej? Okay? Molim vas, nemojte, vidiš što mi je fino ovo. E, dobro, jeste spremni za dalje, kako ide? Čutljivi ste, okej. Okay. Ajmo dalje, koja je sljedeća godišnja doba? Koncert majstorka? Šta? Nego reci koja je. Hoćeš ti pivo? Ti si bre mamuran od juče. Idemo. Ajde, idem da sredim, pošto vam je rođendan. Ani tortu vam nisu obezbedili iz uprave. Idem da sredim, zovi... Leto! Gde je Leto? Jo, možda je njeno. Leto! Aleksandra! Ej! Izvini da nisi izgubila možda negde. Nisi ti, ne nosiš. Ne, dobro. Ajde, ništa, idemo ono od D, vi to znate, sad ću ja. Ajde. Thank you.
Šta je bilo? Pukla ti žica. Jako si svirala. Ja mislim da te volim. Volim te, majke mi. Ti pukla. Hoćeš da idemo iza da zategnemo? Da ti zategnem strune. Što me tako gledaš? Šokirana si. Baš si hladna. Ajde iza pa da se vratiš raščupana. Ne voliš me. Ja tebe volim. Bićeš koncert majstor kad ja budem dirigent. A znaš šta će biti ona Miloševića? Tamo iza poslovna. Ko sam ja? Samo ludo zaljubljeni čovek u tebe. Zašto si tako? Hoćeš da sviraš zimu? Jel zato što ne sviraš? Zato što nisi solista? Pa sviraj! Hoćeš jesen, zimu? Dobro, ja umem da čekam. Umem da čekam. Nisi ni jednu bombonu pojela. A onaj gospodin dve. Ko se to, ko to grokće kad se smeje? Ti što grokćeš. To u novoj filharmoniji neće biti. Kad bude bila nova sala, tu će izgledati. Neće se čuti, ne brini, sad grokće. Idemo, jel koje je sljedeće godišnje doba? Kako? Ti slobodno. A postidela si se. Idemo jesen. Da vidimo da li je kišovita, raščupana, kako će da se pojavi. Eto. Hoću da čekam. Volim te. Što mi ne daš? Bar malo pažnje. Jao, ti si jesen, neka dođi. Pa nema veze, pa šta? Što se svi samo s njom rukujete? Šta, ja ne postojim ovde? A ja obećavam kule i gradove, ona će utisniti. I ima najskuplju violinu. To šta košta tvoja violina? Kao to je tajna. Ajde, znaš koji ćeš stav? Znaš kako, moderato? Leggermente moderato? Pa ne znam gde su ti note uzela. Su si mu uzela note. Zato što si htjela da igraš ti jesen, pa kad ja budem bio šef, ti ćeš biti jesen i proleće i sve. Pa pogledaj me, što si tako? Nije ona, gde je? E, pa ja mislim da koncertmajstor zna sve to na pamet. Ona je ipak najbolja! Ona svira svuda po svetu, bila je gde si ona studirala u New Yorku. E, sad da vidim da li znaš. Cepaj. Piše Lautuno, concerto. Pa šta znaš? Odakle si ti? Ja imam specijalne note. Tako je, pa ona će da svira, pusti je. Evo ti, daću ti sve. I platu, duplo. Kako me samo sramotite. Ajde, svirajte. Idem, sad ću moći. Thank you.
Izvini, gde si ti pošla? Gde ćeš? Na Šabavić, da? Da. Što? Jel kasno? Kasnije da smo. A dovoljno je sad. Ti gde ćeš? Imaš neku tezgu? Moraš da ideš. Za koga sviraš? Zdravko Čolić, znači. Odbit ćemo ti plate. Gde su ovi iz uprave? Odbit ćemo ti plati, reci Zdravku 10% nama. Za novu zgradu. O, ajde ništa, idi. Samo idi. Eto ti. Sad sam ostao bez ovog ronulog klavira. I šta ćemo sad? Jel može zima, bez ronulog klavira? Jel može? Šta je, šta ste se učutali? Šta ste sad odjednom se svi učutali? Možda može Slavica, ako možda bude koncert majstora. Slavica samo soliste, prvi red na pijedestalu. Hoćeš, jel umeš ti da sviraš? Jel ume neko iz publike? Klavir. Ne ume? Jo, ministre, ajde, neću, vas sam prozivao, ali vama su se već sigurno ulenili prsti. Tako? Znate? Hvala. Ste zaboravili, pa to treba da se... Koliko dani, koliko sati dnevno vežbate? Jao, ova puno, neću, hoću. Ma pusti bre glas! Dobro, da li zna neko da svira klavir? Ali ti se zato nisu ulenjile noge, pošto si ih lepo otkrila. Hajde, lepo prošetaj te tvoje. Ćao. Ćao, ćao, ti ideš negde posle? Naravno. Jel si došla na rođendan? Pa ne znam, sam se ti zauzeti. Opa, pa to. I znači, svirala si klavir koliko godina? Dugo. Dugo? A malo sam i čambalo. Čambalo? Šta ti je to? Ronulo. Ovo što je ronulo? Pa, sam malo da ga osvežim. A ovaj, da te pitam, a čime se ti baviš inače? Pa ja nešto sada blebeću malo za filharmoniju. Znači ono PR. Kako se to kaže na srpskom? Menadžer za odnose sa javnošću. Ja. Ajde da te pitam, ovaj, ti kao PR verovatno znaš, ajde, kada je osnovana filharmonija? 1923. Ko je osnovao? Stevan Hristić. A, dobro, kada je umrao Vivaldi? Jora. Astija možda zna ili Danija? A evo ove dve, dođite vas nešto, e, dođite vas dve, divno! Ajde, ajde, dođite. Ajmo, Asija i mama, naravno, pusti tu. E, ove dve devojke, popnite se, su smišljale vama programe. Jel morao taj Maler toliko puta? Znači, kad ja budem, molim vas, nešto lakše, veselije, nemojte taj Maler non stop, nemojte te Lenjigradske noći, kako se zvala simfonija, i one Beethoven maraton. Šta je to značilo? Šta je to značilo? Ajmo, da vidimo. Kada je umro Vivaldi? Mi se ne spremio, nismo govorili. Ja da vas spremam, pa valjda ste vi spremne. Ajde, kada je rođen Mozart? Jeste od koga ste prepisivale program Filharmonije? Od koga ste prepisivale program Filharmonije? 1756. Molim vas, jedan aplauz, ti možeš da sedneš, ti znaš. Nemoj ti da šapućeš, nemoj da šapućeš, dobra si prošla. Od koga ste prepisale program Filharmonije? Jeste sve same smislile kod kuće? Asija, od tebe, a ti si se googlovala sigurno i program. Kao 2017. mi inspiriše na koga? Dobro, sedi, nisi znala. Da uveš baš za stoti rođendan, ajde. Odo ja. Gde ćeš ti bez mene? Aha, dobro. Jesi koncentrisana? Ne znam. Ona te ozbiljno gleda. Bobi. Ajde, molim te, sedi, dođi, izvoli. Eto, fino, sedi, čučni, da ti primaknem. Ovde kad piše tutti, to znači na italijanskom svi. Molim te, vodi računa o ritmu. A gde nam je zima? Joj. Šta ti si se obukla za takvo leto, a sad je zima, devojko? Ti si, znači, opasno vruća. Ajmo, gde nam je zima? Jaaaj! Volim. Ti treba ovaj nevidljivi notni sistem, skloniću. Dobro, hajde, idemo. Thank you.
Ministar je na sastanku radi. Da, on ništa drugo tu. Paži, pozdravite i vi što priče. Premijer. E, pa to je bilo to. Gde su mi solisti? Ajmo. Izvolite. A vi biste još, pa idemo sebi. Ajmo.